Pozdrav svima, koliko vas ima. Želite da postanete bajker? Ste postali bajker? Treba vam. 2 gume, 1 motor i glava koja sije. Danas se pale gume, a nije 1. maj. Danas dolaze neki bajkeri iz cele Srbije i regione i hoće da nam unište ove pute ovde. Hoće da naprave sve one krugove, da turiraju, da plaše decu. A šta ti misliš, kako ti doživljavaš ovo? Za mene ovaj dan ima jednu veliki značaj u mom životu, jer ovo je dan kad sam naučio šta je motor i šta su bajkeri u stvari. Sad ćemo da vidimo, danas je miks tradicionalnog i alternativnog, da, i rock'n'rollstva. Ima ovi folklori, ovi razni, a posle toga ide rock'n'roll, ali ovaj domaći rock'n'roll. I evo kreće žurka mali. Opsa! Trenutno se igra kolo. Pa to ti je kao 1, 2, pa na keca idu, znaš. Kao, ja sam bubnjar, pa znam malo 1, 2, 3, 4. Taj hojsa, to u stvari nije početak, to je kraj, brat. Hojsa, ne, možda... Ili, a možda bude i break. Break. Ne, nije break, nego stajka. Stajka. Znate kako se hvali bajker? Gle što sam uzeo novi motor Harley Davidson. Ne obraćaj pažnju na to, nemoj ti oko toga da se nerviraš mnogo. Neću nikada se nerviram oko toga. Ništa, ajde, javit ćemo se kad ih nađemo. Da. Pošto nisu baš toliko teški da se nađu. 12 points goes to Serbia. Ja se izvinjavam, pogrešio sam pre kad sam rekao samo folklor i rock'n'roll. Tu je čak i elektronska muzika za nas spremna na ploči. Eto, idemo sad da to čekiramo ovde. Elektronska muzika, dugme je pušteno. To je ta lokacija ovde u Mitrovici na kojoj smo ja pa i Stefan vjerojatno odrasli. Ja sam sigurno odrastao ovde, igrao sam se fudbala, tenisa, Pokemona, Digimona. Da, lokacija se zove Ploča. Tu se slažemo svi da se zove Ploča, ne ja mislim ali Ploča. Svi. Morat ćemo okolo. Jao, kako dobro Gle. si. Džesefu ne daju da uđe. Idemo dalje. A si vidio što imaju da te provjeravaju da li imaš oružje kod sebe? Kao što ja rekao u jednom videu od skoro, nemamo oružje jer mi smo youtuberi, kamera je naše oružje. Mi sa njom pucamo, s njom napadamo, branimo se, to je naše, brat. Tako da, fuck yeah, dude. Ceniš. A čije je ovo tu? Ne verujem ti. From Kosovo. The dawn is rising. Ništa, evo, ovo su motori, ovo je moje, a ovo je Kučevo ovdje sa strane. Koliko ti ima kubika? 24 promila, bate. Koliko je prešao? 160.000 metara, bate. Gajeva. Motora, a koliko? 200.000 eura. Iz Amerike sam ga naručio, stigo mi je. Baš je kao iz GTA, bro. Da, by the way, ovde nisu samo došli ovi bajkeri, nego čak i ovi naši neki mitrovački skuteri. Sad možda počnu i one električne trotinete da dovode ovde za Bike Rock Mission. Skate Rock Mission. Većinu ovih ljudi nikad nisam vidio ranije. Ti ljudi su u svom nekom tripu, znaš, ti imaš taj i ja isto imam taj osjećaj kad izađeš na scenu i kad počneš da sviraš i kad svi u tebe gledaju. Takav oni osjećaj sad ima, samo
Što ih niko baš ne gleda samo njega, samo ovaj što ima motor njega gledaju, nego sve gledaju Ble on. Da odemo da pitamo bajkere, izvinite šta nije u redu sa vama? Ali nije, to su naša braća i sve ostalo, znaš, da se openemo, da nas ne preklope od batine. Jer oni, to ti je pravilo kod bajkera, jednog bajkera ako diraš kao da si cijelu naciju bajkera dirao. I oni vade mačeve i počnu da idu na boj, na Kosovo. Katane vade. Katane, ajde da ti kupim jedan pivo. Bezalkoholno pivo pijem od pre 2 meseca i mogu da preporučim i vama. A mlada lepa dama toči. Točiteljka piva. Pivo točiteljka. 340 moj kolega vadi keša. Ja. Ajde, ja ću. Kako lepo nebo nad našim gradom. Jel voliš ti ovu elektronsku muziku da slušaš kad puste dugme jedno? Volim, ali kad ga vrti Tiesto, a ne kad ga vrti neko drugi. Ali što se tiče koncerta večeras, Kerber i U grupa i Bijelo dugme Reunited. Kerber i instruktori. Hoće čovjek da vozi skateboard, pa bolje nego motor, realno. To je to. Kraj, to vam je rock'n'roll u Mitrovici, Sprema se nešto uskoro, mi vama spremamo nešto, planiramo nešto da vam poklonimo. Da. Ali više o tome u narednom videu. Zato lajkuj ovaj video, subscribe-uj se. Sve najbolje! Volimo vas mnogo. I odosmo se ovog anti-rock'n'roll događaja. Pozdrav!